I velik pozdrav svima ljudi, moje ime je Manuel i u današnjem klipu snimamo nešto jako zanimljivo, a to je snimamo neki game kako ja i moja sestra. Moja sestra je tu, pokraj mene, znači nešto se glupira, smije se. U biti, danas snimamo skroz drugačije što na mom videu, na mom YouTube kanalu nije bilo. Ok, obavezno stavite like i preplatite se na moj kanal da dođemo do 60 subscribera. Znači 60 subscribera odmah, znači obazite samo ovako dođite dole i brzo samo kliknite. To je to, mi možemo da krenemo video, znači imam tu mnogo igrica, znači ne vjerujem. Ali igrat ćemo neku igricu koju moja sestra izabere. Brawl Stars ne, znači imaš tu igrice, imaš tu kao slično Fortnite, ne znam, nije pojma, imaš My Troll, imaš Hungry Shrek, neću to, ne. Imaš Tom, imaš Panteremus, ne znam, Waiter 2, imaš Sandwich. Neću sandvič. Šta ću? Ja bi Reli tu. Šta? Ne može Relja. I imaš naravno vamo, igrice, samo malo. Okej. Igrat ću. Možemo raditi zajedno Monopol? Da ja snimam to. Ne, i hoćeš Pajter Rio. Ko ti želi? Ajmo Pajter Rio. Ajde. Znači ljudi, Pajter Rio, to je iz... Piper Rio. To ti je, znaš, ono što imaš krug. Da, i onda mora... Dobio sam sandviča. A sad... Sandvič. Ja imam ovu... Zove se žirafu. Ja imam... Obavezno me zapratite na Instagramu manabes1060. Dakle, krenemo. Idemo igrati ovu igricu. Ja prvi. Znači, možete i vi instalirati ovu igricu. Jako je zabavna. Mislim, meni je zabavna. Ako dobijete krunu, ste najbolji. Ovak se jede. Znači, da sam najviše napravio. I naravno ne smijete sami iz sebe. Ja sam za malo sam sebe pojeo. To ne smijete sami. Možete naravno ubijati. Jesi smotan, majko moja, umrijeću. Evo ga, ima već 2 kila. Znači, ja sam zadnji. Ja sam najgori sada. Vamo. Idemo malo pomalo da mu rušimo. Kako je to budala? Zašto ti govoriš na mom YouTube kanalu da sam ja budala? Govorim to. Joj, jeste smotani. Nako ti jede kut. Nek jede. Ja sam ljudi sad drugi. Znači, skoro imam Gdje ti to vidi? A, tu. Imam 3 kila. Ili, koliko imam kilova? Kakav? Ti sad ne snimam. Snimam. Imam krug. Znači, ljudi, najbolji sam sad. Znači, imam najveću ovu. Prvi. Da, ja, znači, ljudi, imam najveću ovu građevnu kao. Bravo, Mana Best. Kao tako. Govorim. Mene ljudi inače u Fortniteu zovu Mana Best. Umjesto jednostavno je Manuel. Još im kažem kako se ti u stvarno... A šta onda ti kaže da te neko zove Emanuela? A? Pa, ne znam, to me tako iz razreda govore, tako, ne znam. Kako bi ja lago? Pa pritaj, kad ti pogleda Marka video, pa ti tamo reći. Ne! Oh my god. 10, imam 10 kilova i 11 kilova, ja mislim da. Dobio sam novog... Aj sad izgubi da vidimo koliko si napravio. Neću izgubiti, vraću ma makar do sutra bio. Koga nisam ubio? Ne, ovo je jako loše. Znači nemojte se samo s nekim igrati ako se ona želi igrati s vama. To je najgore. Neko ti vjede. Ma ne! Ovo ljudi nekako, ja nisam najveći. Ja sam najgori vamo.
Kako mi je? Ne! A da Mrtav vidimo sam. koliko si napravio. Da vidimo ljudi, dobio sam novog, znači 53%, super. Ne znam, 11 kilova ljudi. 11 kilova. Zašto ova igrica? A mene to stalno reklame. Ja imam to. Mene te reklame nerviraju. Zašto meni zvuk pojačan? Pojačaj. Samo želim da izađem. Pojačaj, neće ti se ništa čuti. Kad budeš. Okej. Zašto ja ovo moram igrat? Zato što mi je zanimljiva, a mrazim je. Takav je buk. Evo ovako, dobio sam patkicu. Dobio sam patku, da. Šta za ovog trebam? Ne za tu. 25%. Šta za ovog treba? Les, 10 off. Ja imam žirafu, sve te do žirafe imam. Do te. Da. Ali ti ni nemaš to igri. Imam. Nemaš. Imala si je. Igra Lino ti sa patkicom. Patkica mi je ružna. Pa ne smiješ tamo ići u meću. Ja sam najglupija. Ja idem igrat na svom mobitelu. 7-0. Ja idem igrat na svom mobitelu. A ti ostani sam tu s njima. Znači, obavezno u komentare napišite što želite. Nemoj prekidat, ti igra, ja odem. Znači, ovako, igrat ćemo još 2 runde. Obavezno u komentare napišite što... Ne, igrat ćemo još 1 rundu, ja ovo završim i onda to. Obavezno u komentare napišite što želite sljedeće da snimamo, tako da... Ja mislim da je prošlo godinu dana. Gdje ćete napisat? Pa u komentar, ti ne znaš gdje je komentar. Ne. To odeš dole, skroz i sam napišu. U biti, napišite mi u komentar na... Gdje je komentar? Znači, obavezno ostavite komentar šta želite sljedeće da snimam. Šta je ovo? Šta je ovo? Moraš čekat, tako i meni. Šta je ovo? Evo ga, ja još ovo odigram. I to je to, jer bukvalno odmah sam krenuo da jedem. Znači, obavezno lajkate video, preplatite se na moj kanal, obavezno da dođemo do 60. Gotovo. Ok, da dođemo do 60 subscribera, obavezno se subscribe-te na moj kanal, lajkate video. Molim vas. I obavezno se lajkate moj video, preplatite se na moj kanal. Ako I ne mi se želite- vidimo u sljedećem videu, što napišete u Ako komentare. ne želite, morate. Morate baš. A ako ne želite, znači bukvalno lajkajte video. Znači, Govorite da sam ja luda. nemoj da ti ja opalo s vama. Znači ovako, samo jednostavno odete dole, ovako dole i samo ovako nosom probajte da lajkate i da se subscribe-urete, imate za to 5 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ako ste uspjeli u komentare, obavezno napišite hashtag ja sam i napišite što želite za sljedeći video. Mi ćemo snimati za sljedeći video i